Pozdrav drugari i dobrodošli u novi studio i na novu recenziju. Ovog puta, kao što možete vidjeti na stolu, Cooler Master Cooler. Šta bi drugo bilo iz Cooler Mastera? Na stranu šala, Cooler Master je velika kompanija. Ove godine na CES-u 2024. Znači, predstavljeno je brdo noviteta. Ušli su bukvalno u sve sfere proizvodnje hardvera. Tu je sad i stolice, raznorazne, monitori i tako dalje, ali i cooleri. Vi znate da uglavnom propagiram vodena hlađenja, ali ne zapostavljam air cooler. Zaista uvijek potrebna stvar ako imate dobar vazdušni cooler, također može završiti dobar posao. S tim u vezi fenomenalni 824 Stealth ovog puta. Znači, ja nisam neki koji preferira RGB, više mi se sviđa ovi Stealth cooleri, naravno ventilator možda bude RGB, ali zaista fenomenalan cooler. Sad ćemo ovo da otpakujemo, da vi vidite šta ima unutra i da ja vidim šta ima unutra. Ja sam nešto malo već pogledao, ali bih htio da to uradim sa vama i uradit ćemo jedan test ovog coolera na 14900K, znači 14. generacije Intela, da li on može da se nosi s tim. Ono što je bitno i što ću vam ja umeđu vremenu pričati o ovom cooleru dok otpakujem, a to je sljedeća stavka, idemo otpakivanje i priča. Ono što čini jako dobrim ovaj cooler je između ostalog i Mobius ventilator. Pored jednog 14 cm ili 140 mm koji je ugrađen u ovaj dual tower cooler, tu je i ova 120-ica koja je zaista predstavlja sad na CES-u i predstavlja vrhunac što se tiče ventilatora u svetu, a i tako i same proizvodnje vrhunac Cooler Mastera. Ajde da otpakujemo sada cooler, on je u ovoj posebnoj kutiji, da vidimo kako on izgleda. Opa! Sam cooler podsjeća na Noctu NHD 14 ili 15 i mislim da je čak i tih gabarita. Posjeduje 8 heat pipe cevi koje su također matirane u crno jer ovo je stealth. Samo podnožje za prijanjanje na procesor je izdignuto i kažu da bi trebalo da pravi idealan kontakt sa procesorom, a pasta je već nanešena u, naravno, Cooler Master znaku. Između ova dva towera, leve i desne strane, morate da primijetite razliku, a to je ovaj ovdje zarez. Ono što je po specifikacijama proizvođača, to je da čak i 45 mm ili 42 mm mogu da stanu ovdje RAM memorije. Znači, ovo je uređeno zbog RAM memorija. Ja ću da koristiti u testu Z790 platformu, ona nema taj problem, ali kasnije ću probati i pokušat ću da vam i prikažem da li može na Z690 platformi iz razloga jer je ona kod Intela imala malo nagašene grebene coolera, hladnjaka na samoj matičnoj ploči u toj seriji. Tako da vidjet ću da li su oni dovoljno ovdje ove heat pipe-ove približili tako da ne smetaju tim grebenima, ali definitivno za Z790 neće imati tih problema. Pored Intela, ovaj cooler ima i kačenje za AMD, što znači kompletno podrška za sve sokete koje možete koristiti danas. Ono što je bitno, ova pločica od ozgo se ne skida. Vi možete da koristite i samo centralni ventilator bez ovog dodatnika koji će se kači uz šnale. A bitna je stavka da se ovaj cooler u podnožje, u soket koji se namješta prihvat, se šafi kroz ove ovdje. Znači, kompletno imate mehanizam koji kroz ceo cooler šafi direktno, tako da ne morate da rasturate ništa, jer zaista bi bilo greota oštetiti ovako divan crni cooler. A sada je red da ovaj cooler instaliram na Z790 platformu. Gigabyte je ustupio hardware sa 14900K za ovaj test, pa ćemo vidjeti kako on hladi taj procesor u Cinebenchu i probat ćemo neki mali overclock, čisto da napravimo neku uporedbe sa temperaturama nekih slabijih coolera vodene hlađenje, čisto da imate neki presek da li ovaj cooler to može da ohladi. I kao što sam rekao, bacamo se na test. Gigabyte ustupio Z790 Aorus Master X matičnu ploču. Tu su, da kažemo, Patriot M2 i RAM DDR5 6200 MHz memorija. Tu je grafička karta, koliko čisto da imamo sliku, jel te?
mi radimo test hlađenja procesora, pa grafika nije bitno da bude neka vrhunska. Što se tiče napajanja, tu i dalje ovaj mališa V850 Cooler Master i zaista samo se mnogo divim. Čekam da dođu neki drugi proizvođači, ali ovo, evo, služi me godinama u malom pakovanju, takva ždaja koja možda nosi i najjače grafičke karte. Prvo, ono što je bitno, da pohvalim ovaj novi mehanizam na Gigabyte ploči za skidanje i stavljanje M2. Pazite ovo, znači bukvalno klik i sad uradite ovo, op, i to je to. Nema mnogo umetnosti, Dule već ovo testira, ovu matričnu ploču. Ja neću mnogo se bavim, možete pogledati kod njega na kanalu detaljnije neke stvari. Vezano za to, moje je da probam ovaj cooler, da vidimo kako će on da se ponaša i radi na ovoj mašini. S tim u vezi, cooler je dosta veliki, sad kad postavimo to ovde, da li će uopšte moći da se koristi ovaj hladnjak, to ćemo da vidimo, trebalo bi da zaobiđe, ali ajmo prvo M2 unutra, pa ćemo da znamo šta i kako dalje. Ili hoće ili neće, evo ga, pa imamo ovde lokić. Tako. Onda ceo ovaj stavimo preko. To tako kažu da treba. Hop, hop, i kad stavimo ovo, kaže to nema gde da mrdne. Evo ga. I stvarno nema gde da mrdne. Sad ću da ubacim RAM memoriju. Ili ti radnu memoriju. Sad ćemo to dogradimo. Vratimo ovo sve lepo. Volim da složim stvari svaki put pošto nešto koristim. Da bi kasnije znao gde sam. Ali pred toga bi stvarno mogli da nakačimo... Opa, brdo nekih drangulija. Kačenje ovde za soket i šta sad kaže? 1700... Pretpostavljam da je 1700 najšire. I sad ćemo to da ubacimo odozdo. Sva sreća, ova moja bench tabla podržava ovake stvari. Ne moram da skidam matičnu ploču sa nje. Evo ga. Da osiguramo backplate prvo. I po uputstvu. LG socket, tako, tako. Kaže s ovim zarezima ka unutra. Ne moramo da radimo ovo ručno, pošto postoji alat za ovakve stvari. Sad stavite ovde i to imaš. Šmekerice. E sad dok ne može više, kada može, to je to. Tako. Tako. I to bi bilo to spremno za kačenje kulera. M2 ubačen, memorija ubačena i sad ćemo da vidimo šta se dešava. Ova strana ide, da. Vidiš koliko se to maši, imamo tu poprilično i vamo se zaobilazi. Sad ću da skinem ovu. Dobra stvar, pasta je ovaj put aplicirana na sam cooler. Ne moramo da se zanosimo, da se mi bavimo time. Ono što je bitno, da se samo nađe negdje taj centar šrafa. To mu dođe tako. Ja bih rekao, vidi se odavde. To je to. Valjda sam uhvatio. Ja sam steže. Pa kaže idemo malo jednu stranu, pa malo drugu stranu. Jel tako? Vidimo što kaže, opa, drži. Tu smo. Koliko vidim, nigde ne dodiruje ništa. Vrhunski, ima čak mesta i za višu memoriju od ovoga. Stvarno sve pohvale za ventilator. Ja sam od uvijek bio fan Cooler Master. Fan Cooler Master fanova. Ovo dobro zvuči. Ovo dobro zvuči. Sad samo da vidimo da li... Idem preko ili idem, kako su oni to ovde objasnili? Da vidimo šta kaže, ne kaže ništa. Da, kaže da je sa spoljne strane. Pa ćemo i ovde ovo, lepo se zatakne ova žičica. A mislim, najjednostavnije moguće rešenje. Nothing special. I sad kažemo, to je ovde i ovde. I sad kaže, zakačiš ga ovako tu i ovde tu, a? Wow! Kakva gromada, za nekoga koji je navikao na water cooling blokove koji su daleko manji, ali teži, ovo je, da kažemo, kilo metala na procesoru i izgleda impozantno. Zaista prelep cooler. Imamo splitter za oba fana, ovo je, kažemo, main
a ovde ćemo da ovaj drugi, tako da sve bodete u CPU fan i direktno kontrolišete sve jednim potezom gumice. Sad ću da ubacim i ovde i grafičku kartu. Dobra stvar kod ove ploče, ja, klik, klik, klik. Ima brzo skidanje, to je moderno sada kod svih proizvođača i za svaku pohvalu je i ovde kod Gigabajta. Op! U zadnje vreme nisam imao mnogo prilike da igram s Gigabajtom, ali evo, hvala im što su mi ustupili ovaj hardver za ovaj test. Ajde da povežemo sve ovo na struju, treba donesem i monitor. I da instaliramo sistem i da krenemo s tim testovima. Tako. Aha. Idem po monitor, tastaturu itd. I da krenemo, setup je namešten. Sve je preinstalirano, ekran je tu, internet obezbeđen, palim mašinu, instaliram Windows, instaliram Cinebench i bacamo se na test. I evo nas ono što bi se reklo few hours later. Nije few hours, ali potrebalo je dok sam instalirao sve potrebne stvari. Sad ću da pokrenem OBS da biste videli malo bolje na ekranu o čemu se radi. Znači imamo ovde 14900K, ploča koja je. Ovde imamo aktivaciju svih jezgara i na koliko se dižu. Trenutne temperature ovako idle sa pokrenutim, da kažemo, OBS-om koji snima ekran su nekih 53,2. Sad ćemo da pustimo Cinebench da vidimo kako reaguje kuler. Raste, ali raste i malo buka, ne znam koliko možete da čujete, ali nije to još uvijek strašno. Znači imamo ovde temperature procesora. Za sad, evo, ja sam već radio test pre ovoga, tako da imamo neki Core Max. Udaramo o stotku, ali on koliko vidim ovde uspešno drži, znači na nekih 83, 82, međutim buka je zaista, da kažemo, mala. To kažem vam, ovaj procesor koji jednostavno udara u stotku i to je to. Međutim, imamo tu i taj throttling. Ja sam iskoristio njegovu originalnu pastu koja je bila nanešena, možda bi trebali da stavimo neku bolju, ali vidi se da imamo throttling. 5400, 5300. Sa 82, 83. Pustit ćemo neko vreme da vidimo. Mislim, ovo su fascinantnih 300 vati. Da kažemo nekih 300, vidite koliko čak vuče u maksimumu. 373 vata. Pa to je, kako da vam kažem, stvarno ludilo, bez obzira na 6 GHz. Stvarno je naučna fantastika. Mislim da Intel tu pravi ogroman problem, da će morati debelo da razmisle u sledećoj generaciji, jer ovo je onako poprilična potrošnja, poprilično grejanje, performanse jesu tu, kao što vidite, znači nema tu spora, to je sve kako treba, međutim, zaista je ovo puno velika potrošnja i naravno, temperaturni limiti su takvi da su prevaziđeni. Ono što moram da vam kažem je da sam probao u međuvremenu na ovom procesoru, nego 13700K, da okladim sa Cooler Master 212 hladnjakom, 212 Plus. Naravno, to je bila tek naučna fantastika, nisam uspio da stignem nigde sa tim testom. Jednostavno neupotrebljiv je, dok ovaj kuler, ovako kako jeste na stoku, je podnošljiv. Znači, uspeva da drži sa malim trotlovanjem, vidimo da su to 5.4, 5.3, 5.7. Znači, teško možemo vidjeti 6 GHz pri ovim temperaturama. On obara taktove kako bi to sve radilo kako treba, što je i normalno na kraju krajeva. Treba biti, znači, oprezan, ovaj kuler to može da iznese. Ja sam čak planirao da vam uradim i ovde i neki overclock test, međutim, ovde nema mesta tome. Znači, ovako plug and play kako jeste, sa pastom kako jeste, nema mesta overclocku, on se bori sa ovim.
temperaturama i to se uspešno, ali su to već neki temperaturni limiti. Da je bilo, na primjer, sad u ovom slučaju negde oko 71-2 stepen, ja bi pokušao ili 75-6, međutim imamo konstantno tu 80 plus i jednostavno glupo je ulaziti u bilo kakav overclock, mislim mogu da postignem, ali će temperature konstantno biti preko 90-100 i onda nismo stigli nigde. Tako da evo ovo su neki realan test kako se kuler ponaša. Ono, bez obzira na sve, kuler je izuzetno tih. Znači, za sve moje pojmove, izuzetno tih. Lepo izgleda, jeste glomazan i sve to, ali zaista, u odnosu na vodene blokove, tako koje ja uglavnom koristim, koji su flat, ovo je ovako ozbiljno kilo metala koje može da ohladi 14900K kakav god on bio, a pritom da buka bude mala. Pritom, mi to imamo sve ovde na bench tabli, ja nemam drugu da vam uporedim osim evo ovoga. Bukvalno ništa. Lepo se prenosi hlađenje kroz heat pipe-ove, to sve funkcioniše, ali temperature su, da kažemo, zaista maksimalne i ne bi, mislim, on može da ohladi, ali ne bi preporučio overclock za plug and play ovog procesora, što inače koristi 99% ljudi, ovo je i više nego dovoljan hladnjak. E sad, pošto mene interesuje, da li, pošto nema razloga overclockovati ovako sa ovim, interesuje me da li će napraviti razliku da stavim umjesto njihove originalne paste koja je nanešena već na kuler, da stavim Thermal Grizzly, pa da vidimo da li se tu pravi neka razlika u odnosu na ovu situaciju sada. Ako se napravi neka razlika ozbiljnija, uradit ćemo i neki overclock, čisto da vidimo da li tu ima lufta. Kao što vidimo, pasta je lepo legla. I tu bi trebalo da bude sve okej. Okay. Sad ću da očistim ja to benzinom medicinskim i jednu i drugu stranu i da nanesemo Thermal Grizzly. Stavljena je bolja pasta. Vidjet ćemo koliko to ima učinka. Znači, bacamo se ponovo na hop, testiranje. I evo nas, dolazimo do kraja ovog videa. Zaključak je da bez obzira na termalnu pastu i ovo što je bila aplicirana i ovo što sam ja kasnije, nema nekih krucijalnih razlika u radu. Sam procesor troši nešto u proseku oko 245 W, što je i dalje manje nego kad koristim vodu, jer sa vodom to ide do 300, ali nema trotlinga. Tako da za ovako jake procesore preporučujem ipak vodeno hlađenje, osim ako je vaš budžet ovakav, želite vazdušno, ovaj kuler će raditi na ovako jakom procesoru i sa ovakvom potrošnjom i snagom, ali jednostavno imat ćete trotling, nećete moći da dobijete full potencijal. Ono što je bitno da bi jedan ovakav kuler na i5 ili i7 procesoru koji su manje zahtevni odrađivo jako solidan posao. Htio bih da se zahvalim ovom prilikom što ste gledali ovaj video, opet se ponavljam, ovo je subjektivan test, znači ne očekujte od mene, nemam ja ni uređaj ni svašta što bih snimio, vi dobijate ovo sa ekrana što je relevantno vezano za ovaj harder. Želio sam da predstavim ovaj kuler iz Cooler Mastera i hvala Cooler Masteru koji mi je poslao ovaj model i očekujemo i dalje od Cooler Mastera da nam šalje njihove proizvode, pogotovo ove nove sa CES-a, jer su zaista interesantni. Hvala Gigabyte kompaniji koja je ustupila hardware za testiranje kao i ovaj procesor. Naravno, ne znam kakav je primjerak, prvi put se suočavam sa njim, nisam imao prilike da vidim, ali kao što vidite, to sve radi kako treba. Ako želite da nešto kažete i imate neku diskusiju na temu, slobodno pišite u komentarima. Hvala vam puno što pratite, cenim vašu iskrenost. Ovo je novi studio, još uvijek se pripremamo, je prvi video u ovakvom okruženju. Nadam se da vam se dopada. Slobodno share, like, subscribe, vidimo se uskoro sa nekim novim materijalom. To je to, ćao. Nije loš, ozbiljan skor, ozbiljno sve, ali ozbiljna potrošnja, ozbiljno grejanje! Gasimo.
I da ne bude da sam zaboravio za kraj ovog videa, kao što sam obećao na početku ovog videa, instalirao sam ovaj cooler na ovu ITX ploču Z690 ROG Strix. ITX ploča, cooler je uspešno, znači na tu Z690 platformu koja ima visoke grebene hladnjaka stao, znači sve kako treba. I evo sad ću da vam povrtim i par testova, da vidite ovdje je 12900K Intel procesor, tako da vidimo kako to radi i sa ovim procesorom. Nisam instalirao ovdje dodatnu 12-icu, već sam radio neke testove, nema potrebe, čisto za vas za video, sad ćete vidjeti kako to radi na ovoj platformi. S obzirom da koristim integrisanu grafiku, ne može procesor da boostuje u fullu, deo resursa ide na tu grafiku, ali dobro. Inače ovaj procesor je provjeren, radi na 5.2, to je ono što ja znam, znači što sam ga već koristio. Ali evo, temperature su i više nego odlične. Baš onako, cooler se ne čuje, znači nemam dodatnu 120-icu koja bi pravila dodatnu buku, znači samo ovaj between hladnja koji je između ove dve kupole, znači 14-ica između. Temperature su oko 80 stepeni, ja više nego zadovoljan. I sad će neko reći da, ovo je manje moćan procesor od 14900K, tačno i tu ste u pravu, ali kako da vam kažem, i ovo je zaista moćna mašina i moćan procesor, tako da ovaj cooler uspeva s njim da se bori. Što bi se reklo, neki 14700K bi poprilično lepo radio s ovim coolerom. Ono što je poprilično interesantno, ja sam namestio ovaj cooler na ovu malu ploču, ali ovakav kombo bukvalno ne može da stane ni u jedno ITX kućište, to jest može u neka dva koje sam pronašao na internetu, kojih trenutno nema nigdje da se kupi. Nažalost, za jedno vrijeme ću ovako koristiti i bench tablu dok ne budem smislio neko rješenje, pošto je ovo jedna od mojih mašina koja treba da radi ovdje u kancelariji. Još jednom hvala što ste gledali, da ne bude nešto obeća pa nije rekao, evo ga tu je, uživao sam s vama, vidimo se ponovo, ćao!